Sa prvim danom leta sa radom je danas počeo i otvoreni bazen u Lazarevcu. Zbog tehničkih problema posetioci su ipak morali da napuste kupalište. Nadležni u Sportsko-rekreativnom centru Kolubara u Lazarevcu saopštili su da će problem biti otklonjen u najkraćem roku i da se očekuje da će bazen ponovo početi sa radom već od ponedeljka.